Kada govorimo, mnogo toga otkrivamo o sebi. U zavisnosti od boje glasa, reči koje biramo, brzine kojom pričamo i govora tela, ljudi stiču određeno mišljenje o nama i da li im ono što govorimo drži pažnju. Veština govora i javnog nastupa može se usavršavati i uz rad, trud i vežbanje svako može da postane uspešan govornik koji odiše elokvencijom i uverljivošću. Tog je stava i naš poznati glumac Milan Bosiljčić, koji je predavač u okviru 2 edukativna programa koji imaju za cilj da poboljšaju veštine verbalne i neverbalne komunikacije. I upravo on je naš gost u studiju večeras. Milane, dobroveče. Dobroveče. Šta vas inspirisalo da osmislite, hajde da se prvo fokusiramo na projekat Progovori da vidim ko si? Konkretno, prvenstveno mi smo osnovali udruženje za razvoj i napređivanje kulture javnog govora, Izražajnost. Osnivači su Slobodan Roksandić, Marko Milomanović i moja malenkost. Mi smo kolege klasići koji smo bili na klasi Nebojše Dugalića, glumci, koji su sve te veštine kroz svoje studiranje jednostavno prošli. Od dikcije, od neverbalne komunikacije. I negde smo imali želju da prvenstveno se obratimo nastavnicima koji su, da kažemo, kako ja volim da kažem, prva linija fronta u edukaciji dece. Jer oni su vaspitači od predškolskog uzrasta, osnovne škole, posle srednje, pa posle i fakultet. Znači, oni su prisutni veliki deo našeg života i u zavisnosti od toga kako nastavnik govori, u velikoj meri će govoriti i deca, pored, naravno, roditelja i svih onih, da kažem, uže kruga porodice. Tako da, a opet s druge strane smo imali situaciju da nastavnici, i nije da kritikujemo obrazovni sistem, ali tokom svog studiranja, edukacije, dok su bili studenti, fakulteti, da li je to učiteljski, filološki, oni u nekoj meri imaju, a da ne govorim, ostali nemaju te veštine, ne izučavaju te. A recimo prosvetni radnici potpadaju po tu kategoriju, možemo nazvati taj, da kažem, tu oblast, u tu profesiju kao vokalni profesionalac. Kao što si evo i ti kao voditelj, ja kao glumac, prosvetni radnici koriste glas i govor kao osnovno sredstvo za rad, bez obzira koji je predmet u pitanju. Tako da smo mi krenuli sa udruženjem prvenstveno da se obratimo nastavnicima, da sa njima radimo. Već 7 godina mi sprovodimo razne edukativne, da kažem, seminare koji su akreditovani od strane ZUO-a kao Zavoda za obrazovanje, koji su podržani i od Ministarstva prosvete i to je bila, da kažem, inicijalna kapisla da osnovimo udruženje. A nakon toga smo se opredelili da se bavimo i decom. Pored dece čak imamo i treću granu, to je osobe sa invaliditetom kroz audio knjige. Konkretno ovo što si rekla, projekat Progovori da vidim ko si, to je karavan kulture govora. Da kažem, to je možda naš najreferentniji projekat, s obzirom na to da je on počeo pre jedno 4-5 godina da se, da kažem, pojavio se kroz Ministarstvo prvo kulture koje je podržao naš karavan kulture govora. Nakon odmah kampanje Negujmo srpski jezik imali smo za cilj da idemo kroz dvodnevne radionice, kroz gradove, da negujemo dobre govorne navike kod dece, da ih usmeravamo to, a da uveče radimo stručne tribine za širu javnost, da otvorimo tu temu, tu jednu važnu temu koja je jako zapostavljena. Naravno, kroz naš rad godinama su se uključivala i druga ministarstva, kao što je upravo ono ministarstvo, to je Ministarstvo omladine i turizma. Sada pre nekada bila omladina i sporta. Već 3 godine oni finansiraju naš projekat Karavan kulture govora Progovori da vidim ko si, koji, evo, mogu reći, za 3 godine smo obišli više od 20 gradova. Evo, konkretno smo danas završili sa drugom radionicom gde smo imali i juče i danas 3 sata radionice gde su bili uključeni srednjoškolci, omladinci. Kakva je situacija kod srednjoškolaca i uopšte kod mladih što se tiče verbalne i neverbalne komunikacije i koje su to najčešće prepreke sa kojima se mladi suočavaju prilikom javnog nastupa? Znaš kako, danas smo svedoci da je previše imamo tako ovih drugih vidova komunikacije, kao što je Instagram, kao što su te neke druge socijalni mediji, internet mediji, TikTokovi, gde u stvari su deca izgubila na neki način moć govora, zato što i u školi čak više se ne odgovara i usmeno ne izražava u onoj meri kao što je bilo u moje vreme, verujem i tvoje. To je da si bilo obavezan da izađeš pred tamo da govoriš. To je bilo da si sticao tu naviku govora, da iskažeš sebe. Sada je to sve nekako stavljeno sa strane. Ono što čime se najviše suočavaju jeste da imaju veliku tremu.
To je nešto što je uvek prisutno i oni gledaju, vi kad postavite pitanje ko će da kaže, evo on će, neću ja. Znači, ja uvek kažem zašto, nema potrebe. Hoću ja, zašto ne bi bio ja? I onda ih stalno sugerišemo na to i onda, naravno, pošto otvaramo kroz naše radionice upravo i tu temu treme i neverbalne komunikacije i dikcije uopšteno, ritma, tempa govora i oni kad dobiju te smernice, oni se polako odvaže. Ali prvi taj korak da iskoče iz te zone u kojoj su onako nesigurni, suoče se sa time, pogotovo što pričaju, naše radionice su interaktivne i ono što je vrlo važno, imamo tu interaktivnost kod mladih, gde prvi zadatak na prvoj radionici jeste da u drugom delu radionice imaju 2 minuta da se predstave. I ti u 2 minuta svašta možeš da kažeš o sebi. U početku je to stvarno onako nezgrapno, ne znam šta da kažu, 2-3 reči, idemo u tu školu, to volim, to ne volim i tu se završava. Onda mi otvaramo temu tehnikama, nekim pretpostavljenim i pitanjem šta je to što mi želimo kažemo o sebi. Zašto? To je vrlo važno sutra i za razgovor, za posao, za bilo šta, u društvu kada hoćete da se... Važnije za razgovor sa roditeljima, a to je drugi projekat kojim se bavite. Ovo je bio Ministarstvo omladine i turizma, finansira taj projekat. Inače sam ti doneo, evo da ne bude, pošto smo naprogovori da vidim ko si, tu je inače udžbenik. To je zvanično prvo nastavno sredstvo o kulturi govora. A to sredstvo inače sufinansirala pokrajinska vlada i Sekretarijat za kulturu pokrajine pre 4 godine, da kažem, 2020. godine je izašao i to je sad zvanično prvo nastavno sredstvo, ja mislim da čak i u svetu, za kulturu govora akreditovano kao zvanično i nastavno sredstvo, kao priručnik u Srbiji, Republici Srpskoj i pregovorima smo sad da će možda i Crna Gora da ga usvoji. Mi sad kao odrasli, ukoliko otvorimo ovaj udžbenik, sigurno sam da ćemo pronaći još neku informaciju koju ne znamo. Ono što jeste da je mnogi poslovni ljudi koriste to sredstvo, ono je već pojavilo se na tržištu. Ono što se desilo jeste da je, kad je izašlo u Novom Sadu, kad je bila, pošto je promocija bila u Novom Sadu, tamo 9. kako se sećam februara, a 12. je krenula na čuvena korona i sve ono, zatvorile se sve škole i tako da taj život te knjige nije u tom trenutku je moralo malo da se ostavi sa strane, ali što ne znači da ga sad nećemo ponovo, da kažem, aktivirati, pokrenuti. Svakako đaci i oni koji su deo naših radionica, oni dobijaju na poklon taj udžbenik i to im je nekako nastavno sredstvo koje će ih voditi kroz život da im da neke osnovne smernice, pogotovo što je knjiga interaktivna. Imaju QR kodove, skeniraju QR kodove, dobiju lekciju na telefonu, imaju zadatke da snime svoje izlaganje, pošalju na određeni mail i dobiju analizu kakvi su kao govornici od našeg tima stručnjaka. Tako da je vrlo onako jedna lepa... Mnogo razloga da se poseti radionica, odnosno edukativni program. A inače, evo, samo sam hteo još da nam pomenem, pošto sad dolazi projekat, pomerili smo ga sledeće nedelje, će biti drugi projekat, uspešna komunikacija s porodice. Dolazi, to je u stvari projekat Ministarstva za brigu o deci i porodici i to je projekat gde radimo sa đacima osnovnih škola i uveče će biti tribina za roditelje, za nastavnike, upravo ta komunikacijska i, da kažem, problematika koja postoji između odnosa roditelj i dete, koja je jako zaposlena i problematična. Mislim da je vrlo važna tema i vidim da kome god smo pomenuli za taj projekat, da su svi voljni da dođu da čuju, zato što smatraju da to je veoma važno sada tema koju treba obrađivati više i više. Doprinosi izgradnji poverenja između roditelja i deteta. Pogotovo što je dobar odnos u porodici se uvek je... To je koren svega. Koren svega jeste ta dobra komunikacija u porodici. Milane, hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Dobrodošli ste nam uvek u Razglednice i kada su ovakvi programi u pitanju, ajde pričamo malo o ovoj drugoj aktivnosti što se tiče glume.